Dragi Loto igrači, dobrodošli. Ja sam Marina Matijević. Već 50. put se družimo u ovoj godini. Proletelo je vreme, bilo je dosta sjajnih dobitaka do sada, a držimo vam palčeve i večeras. Ako ste odigrali Loto za večerašnje izvlačenje, imate šansu da postanete milioner. Loto sedmica stigla je do fantastičnih 1.400.000 evra. 7 pravih dobitnih brojeva deli vas od ovog iznosa. Zatim naša druga Loto plus sedmica vredi 890.000 evra i Joker čak 100.000 evra. Komisija nam je odobrila izvlačenja i da vidimo prvo koliko je uplaćeno za Loto u 50. kolu. Da, imamo 3 kombinacije sa 6 pogodaka. Pogledat ćemo koje brojeve igrači očekuju za sedmicu. Ukoliko bude izvučen broj 29, imaćemo dobitnike Loto sedmice vredne 1.400.000 evra i da vidimo koji ćemo. Dolazimo do igre Loto Plus, gde je premija takođe fenomenalna, čak 890.000 evra. Uz doplatu još samo 20 dinara po Loto kombinaciji učestvujete i u ovoj igri. Izvlačenje Loto Plus brojeva počinjemo kada vidimo ukupnu uplatu. Toliko od nas u 50. Loto izvlačenju. Premije su sve veće iz kola u kolo, zato ne propustite šansu da osvojite jednu od vrednih novčanih premija. Ako ste večeras nešto propustili, zapratite naš Instagram profil ili sajt lutrija.rs. Uživajte u vikendu. Prijetno! Dragi naši, dobrodošli u 48. Loto kolo. Ja sam Marina Matijević. Čeka se Loto milioner koji bi osvojio 1.250.000 evra. Loto plus sedmica je skočila na 860.000 evra, a Joker vredi 80.000 evra. 3 igre i 3 sjajne premije. Komisija Državne lutrije Srbije je sa nama u studiju. Sve je spremno i možemo da počnemo. Za Loto u 48. kolu ukupne uplate. 48. sastanak sa srećom je upravo završen. Novo Loto izvlačenje je u utorak. Loto možete igrati i online i do 4 kola unapred. Za više informacija posetite naš sajt ili Instagram profil lutrija.rs. Prijetno veče. Dobroveče. Novi sastanak sa srećom upravo počinje. Ja sam Marina Matijević i želim vam dobrodošlicu u 49. Loto kolo. Loto sedmica nastavlja da raste i stigla je do neverovatnog iznosa od 1.300.000 evra. A sjajna je i Loto plus sedmica i večeras vredi 880.000 evra. Dok bi neko od Joker igrača mogao da osvoji 90.000 evra. Svi uslovi za izvlačenje su ispunjeni, poručuju iz komisije i počinjemo kada vidimo ukupnu uplatu za Loto. Bilo je to sve za večeras u 49. Loto izvlačenju. Ne propustite svoju šansu i odigrajte Loto. A osim na klasičan način, možete ga odigrati i u pretplati putem interneta i do 4 kola unapred. Prijatno veče vam želim. Doviđenja!